Na član 2. amandman je podneo narodni poslanik Srbislav Filipović.Da li neko želi reč? (Da.)Kolega Filipoviću, izvolite. **Srbislav Filipović** Hvala, predsedavajući. Gospodine ministre, dame i gospodo poslanici, žao mi je što nema više pripadnika opozicije. To pokazuje samo koliko ih interesuje zapravo i suštinski tema o kojoj mi govorimo danas i da je sve ono što čujemo ponekad iz tih redova obično farsa, gluma i ništa više od toga. Ali građani Srbije su pokazali da su siti glume, da su siti foliranja, da su siti replika života, replika Terazija i ostalih replika koje oni nužde, i to su pokazali 4. marta ogromnom podrškom koju su dali Srpskoj naprednoj stranci i listi Aleksandar Vučić, zato što volimo Beograd. Ali nisu građani dali samo podršku jednoj listi. Građani su dali podršku rezultatima. Dali su podršku investicijama. Dali su podršku onim investicijama iz Obrenovca da će raditi 2.500 ljudi u fabrici. Dali su podršku stotinama kilometara asfaltiranih ulica. Dali su podršku stotinama kilometara trotoara, kanalizacije, vodovoda, svega onoga što nije rađeno u Beogradu i u Srbiji decenijama unazad. Građani Srbije su prepoznali 170.000 radnih mesta koje smo napravili za ove 3,5 godine i uporedili sa onih 500.000 izgubljenih radnih mesta. Još uvek smo u minusu za ono što su nam ostavili oni koji kažu da je tako nepremostiv jaz između nas i njih. Tačno, nepremostiv je. Ovde sede pošteni i odgovorni ljudi, a tamo lopovi i banda najgora koja je ikada vodila Republiku Srbiju. Šta smo mi sve zatekli, šta smo uradili u prethodne 3,5 godine, vidi se na svakom koraku kada krenete po Srbiji. I zato sam siguran da ćemo u danu za glasanje ovako ubedljivo izglasati sve predloge zakona koji su na dnevnom redu i da ćemo svi zajedno nastaviti još brže i još snažnije da idemo napred. Hvala vam.